Dobar dan svima. Ako se sećate, u hotelu sam vam rekao da od početka treninga mi tražimo mentalnu koncentraciju i odmah počinjemo da radimo, znači ne zabavljamo igrače. Vidite da su raspoređena dva sistema, 3-4-3, mi ćemo ići u dve grupe, Neđa sa jednom, ja sa drugom i krećemo naše vežbe pasova u sistemu 3-4-3. Dobro, torej kot je bilo rečeno že v hotelu, zbranost je zahtevna in potrebna od začetka treninga. Razporejene so že vse te pozicije v tem sistemu 3-4-3 in sedaj bodo fanti v dveh skupinah začeli s temi osnovnimi vajami oziroma podajami. I to je ono što sam rekao za početak treninga ili za vežbe pasa. Neđa, uzmi jednu loptu. Mi možemo da kažemo da vežbamo pas, nas dvoje se dodajemo sa loptom i mi tu sad kao nešto usavršavamo. To prosto nije dovoljno, pogotovo za ovo što hoćemo da radimo, hoćemo odmah da stavimo igrače u sistem, hoćemo odmah da im damo zadatke koji će biti kasnije vezani za igre, tako da idemo na jedan viši nivo treninga. Torej ne gre samo za te osnovne podaje, lahko si torej podajamo na mestu, ne? Ampak to ni to, kar seveda želimo od treninga, ampak takoj zbranost, intenzivnost in seveda teže osnovne postavitve za kasnejši sistem 3-4-3. Krećemo sa jednostavnom vežbom pasa, ono ste već vidjeli u organizaciji treninga, imamo 10 igrača naravno u sistemu sa 3 lopte i okreću samo odigravanja iz 2 dodira. Torej 10 igralcev, 3 žoge v tem sistemu z 2 dotikoma. Dva dotika. Fantje. Zbranost. Torej, kot je bilo rečeno že v tistem uvodu, pomembna je zbranost in sodelovanje med fanti, torej iskanjem praktično te podaje žoge. Dobro, možda već čujete, komunikacija je počela, a to je onaj jako bitan element koji će nas pratiti kroz ceo trening. Daj mi samo loptu. Samo da ukažem na neke detalje, pošto ovde još uvek radimo tehniku. Znači, kad lopta dolazi, moram da krenem u susret lopti, moram da je pripremim, odigram i onda se vraćam na svoje mesto. Znači, postoji ta neka tehnika kako ću je primiti, kako ću odigrati, kako ću se vratiti na svoje mesto. Ajde da vidimo to još jednom. Pomembno je torej to stalno gibanje igralcev, da čakajo žogo oziroma da grejo proti žogi in so že pripravljeni na naslednjo podajo in se potem vračajo na svoje mesto. Ajmo, kreni ka lopti, pripremi je, odigraj, vrati se. Fudbalska trčanja, fudbalska, tako je. I vratiš se. In seveda 2 dotika, ne, še vedno. Tako, kreni ka njoj, pripremi je, odigraj i vratiš se, tako je. Tako, i vratiš se nazad. Evo ima druga. Evo je. Dobro. Ići ćemo dalje. Dakle, vidjeli smo jednostavan početak. Hoćemo da spajamo igrače u trojke. Dakle, odigram loptu jednom igraču, a promenim mesto sa drugim. Znači, već moramo da imamo komunikaciju trojki, da se zovemo gde ćemo odigrati, a s kim ćemo promeniti mesta. Ajde, samo polako, nemojte da žurite. Torej, naslednja stopnja, zdaj že nekako oblikovanje trojk, torej komunikacija, komu oddati žogo oziroma s kom se povezati, da nastane potem ta trikotnik. Ajmo.
Ne žuri, moraš da imaš obojicu, i pas i promenu. Tako je. Tako je. Tako je. Ne žuri, ne žuri. Pripremi, pripremi. Tako je. Dobro. Dakle, sada smo već došli na pravljenje trojki i komunikaciju dižemo na viši nivo i pripremu na viši nivo. Znači, znam kome ću odigrati loptu, znam s kim ću promeniti mesto, zovem ga, komuniciramo i pravimo trojke koje će nam kasnije trebati v igri. Tako, torej nadgradnja vsega skupaj, zdaj je potrebna še več komunikacije, s kom bom zamenjal mesto, s kom bom odigral žogo, nekako sedaj postavljamo oziroma gradimo trojke, ki bodo potem prišle še bolj do izraza v naslednji fazi treninga. Komunikacija, zovemo se, pravimo trojku, pravimo trojku, pravimo trojku, tako je. Torej, važna je komunikacija. Sestaviti moramo trikotnik praktično. Zovemo se, zovemo se. Ajmo, okreneš drugu stranu. Okreneš drugu stranu ako nemaš. Ajmo, ajmo. Lahko tudi na drugo stran, če ni drugega igralca prostega. Ajmo, promeniš. Ajmo, promeni. Okreneš stranu, nema samo, sve idemo u jednu stranu, okreni. Dobro, idemo sada na sledeći nivo. 3 lopte su kod 3 centralna beka. Torej, naslednja faza, 3 žoge pri branilcu. Dakle, idemo još bliže, ajde da kažem, događanjima u sistemu. Ovde ćemo sad raditi, odigramo loptu prvom, on je vrati, odigramo dupli pas, daš mi loptu, ja ti vratim i sada idemo sa te strane. Ajmo još jednom da pokažemo. Ideš ka meni kad ti odigram, je li tako? Daj mi loptu, daj mi loptu. Znači, već idemo na malu kombinaciju, evo je, dao si mi, moraš ravno da bude dupli pas, evo je, dao sam ti i nastavljamo, ti daš meni, tako je, ja ti vratim, dupli pas, tako je. Dakle, imamo vežbu duplog pasa, radimo pas u našem sistemu. Torej, vaja predvsem s to dvojno podajo oziroma pomembna za to dvojno podajo oziroma za nadgradnjo sistema naprej. Ajmo! Ide dalje. Ide pas, promeni ritam. Promeni ritam. Daj mu. Daj mu. Tačan pas, tačan pas. Podaja mora biti čim bolj natančna. Ide jedna, ide druga, tako je. Tako je. Idemo dalje, idemo dalje. Ravno na njega da odigra dupli pas, nemoj da ideš sa strane. Dobro. Kao i u svakoj vežbi i igri, ovo je pitanje detalja. Kad kažemo pitanje detalja, naravno da pas mora da je precizan, da je odmeren po jačini. To je ono što govorimo o pasu. Ne možemo iste jačine da odigramo ovde i tamo. Istovremeno, tehnika trčanja bez lopte. Znači, odigrao sam, vratio mi je, evo je, sitan korak, ubrzo sam i napravio sam promenu. Znači, tehnika pasa, tehnika trčanja bez lopte. Jer uvek se kaže, znamo šta radimo, ali kako radimo? Može da bude dobro, može da ne valja. Znači, tačan pas, odmerenost po jačini, promena ritma.
Torej, ni pomembno samo, da vemo, kaj moramo narediti, ampak tudi kako. Pomembni so te detajli oziroma vsi detajli, od natančne podaje tudi do načina gibanja oziroma pravilnega teka pri teh menjavah položajev. Idemo, ajmo, tačan pas, naglasi promenu. Točna podaja in nakaži spremembo položaja. Evo je, dole lopta, ne smije da skače, dupli pas. Ajmo, kvalitet pasa. Ajmo na njega. Pomembne so čim bolj natančne podaje. Promeni ritam. Tačan pas. Ajmo. Tačan pas. Ajmo. Tako, ide dalje. Evo je. Ajmo. Naglasi promenu. Potrebno je nakazati spremembo. Idemo, opa. Naglasi promenu, dupli pas, idi ravno na njega. Ajmo. Ravno na njega. Ajmo dupli. Promeni. Pas prva. Ajmo. Tako je. Kvalitet pasa, kvalitet trčanja. Kvalitet trčanja. Dole lopta, daj mu loptu, dole lopta, ajmo. Dobro. Naravno da možemo da pravimo dosta varijacija, ali ponovo, ono što je važno, sve što radimo u našem sistemu i možda ćemo ove situacije kasnije imati u igri. Recimo da probamo još jednu varijantu gde ćemo odmah da odigramo pas po dubini. Vidite, mi kad odigramo pas po dubini, to je centralni bek koji odigrava na našeg napadača. Posle toga, kad odigram pas, ja idem na njega, to je signal da mu odigra loptu. Vratiš mu loptu, ne, ti si tamo sa loptom. I nas dvoje smo promenili mesta. Ajmo još jednom. Znači, samo 3 pasa. Ja sam ti odigrao, ti odigravaš njemu. Ostani tamo na mestu. Vratiš mu i promeniš sa mnom. I to je to. Znači, ti odigraš loptu tamo i dolaziš na mene. Odigraj. I dođi na mene. Ja dolazim da odigram pas. Evo je, ja sam promenio s tobom i to je to. Ajmo na mesta da probamo ovo. Torej, podaja v globino in potem sprememba smeri po povratnem pasu. Torej, branilec že išče potem napadalca. Ajmo da vidimo. Tako je. Tako. Idemo, prva duga. Jedna. Druga, treća i dolaziš ovako. Promeniš. Ajmo. Tako je. I druga. I treća i promeniš. Tako je, odigravaš mu odmah. Dole lopta. Ajmo. Podaje naj bodo po tleh oziroma morajo biti po tleh. Evo je. I nastavi. I evo je. I nastavi. Tako je. Idemo dalje. Dobro. I još samo jednom da spomenemo detalje, pogotovo ovde. Ponovo odmerenost pasa po jačini, a zatim tehnika kretanja. Znači, ja kad sam odigrao pas, ja sam odmah otišao ovamo, što je princip igre. On kad je odigrao, on je odmah otišao tamo. Znači, to je 1 i 2. To je nešto što tražimo u igri. A to što tražimo u igri, hoćemo da vidimo ovde. Torej, Slobodan znova poudarja, da je takoj po podaji potrebno že iti v spremembo smeri oziroma naj igralec takoj krene na nov položaj. Seveda po natančni podaji, dovolj močno odmerjeni in seveda tej globinski podaji. Ajmo! Odmah nastavi kretanje. Tako je. Ajmo, dugačka, opa! Pas ideš odmah, pas i krećeš. Torej, zelo pomembno to gibanje, brez žoge, takoj po podaji. Evo je. Ali po pasu, kot reče. Tako je, pas. I odmah ideš posle pasa. Pas i kreneš, tako je. Ajmo. Pas ide odmah, tako je.
Tako je. Ideš odmah, bravo. Podaje in potem takoj To je gibanje, dobro. sprememba Pas. I odmah ideš. položaja oziroma Daš, igralnega ideš odmah. mesta. Tako je. Tako je. Pas. Daš je. Opa, povratno i odmah ideš. Dobro. Sledeće, ako se sećate što ćemo raditi, mi krećemo posed lopte i mi krećemo na polovini. Rekao sam vam da dve ekipe imaju dva različita zadatka. Beli u sistemu 3-4-3 da odigraju 10 pasova, plavi da pokušaju da oduzmu loptu i odmah da idu u završnicu. Ono što nam je bitno, držimo 3-4-3, zauzmemo dobre pozicije, dakle ono što smo rekli, principi napada, širina, dubina, pokretljivost, podrška, probojnost, kreativnost, je li tako? Ajmo da vidimo. Ajmo, plavi. Vaja torej beli in modri, beli v sistemu 3-4-3. Poskušati odigrati vsaj 10 podaj, nasprotnik pa v postavitvi 4-4-2, ne Slobodan modri. Torej modri v postavi 4-4-2, beli pa v 3-4-3. Znači, Beli naj bi 3, vsaj 4, 10 podaj 3, širina, ispeljali. dubina, ajde da vidimo. Ajmo, golmane! Tako je. Brojimo! Tako je, ide dalje! Dobro, dobro, idemo nazad. Odigrali smo 4 pasa, početak je, idemo, naš je cilj da odigramo 10 pasova, imamo igrača koji broji pasove i da vidimo da li nam je dobra pozicija, da li su nam dobra rešenja. Ajmo. Tako. Fanti morajo iskati Dobro. položaje, predvsem pa seveda poskušati Dobro, s menjaj! globinsko podajo prebiti obrambo oziroma postavitev nasprotne ekipe. Igraj, plavi! Videli smo ovog puta greška, odigravanje pasa iz prve bez potrebe. Ovo je slobodna igra, nemaju ograničen broj dodira. Znači, pre nego što je lopta krenula, ja moram da znam pozicije, ja moram da znam šta bi novo mogao da uradim. Ali najvažnije, držim posed lopte, ne prodajem loptu tek tako. Torej, ni omejitve pri dotikih v začetku oziroma v tem delu treninga, zato so napake seveda manj zaželene oziroma dovoljene. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Igraj plavi, igraj plavi! Dobro, lopta ovde, lopta ovde. Neđo, samo ja, ne možemo dvojiti, ja ću da ti budi tamo. Ne, ti budi tamo na centru. Znači ovako, osnovni raspored prvo. Seveda vse skupaj ni tako enostavno, pomembno je že ta osnovni raspored oziroma razporeditev igralcev, ki iščejo najboljše položaje oziroma prostore med Sada ti biraš opciju. Ako si odigrao meni, pa nasprotnikov. ja probam što pre da okrenem, da odemo na drugu stranu i opet pravimo. Vratiš se, pojavi se srednji. Potrebno iskati prostor, žogo na bočnem položaju U tudi sredini se pojavi oziroma na krilnem. Lopta je tu. Pojavi se između. Pojavi se tamo, ja sam tu. A imaš i njega napred. I sad biraš opcije. Daj mi. Potrebno je iskati prostor, kako dobiti žogo oziroma biti na položaju, kjer te nasprotnik težje pokriva. Ni pa tako enostavno vse skupaj. Evo ti ga ovde, evo ti ga tu. Oziroma pri teh igralcih. Tako je, pojavi se ovde. Menjaj! Torej, oteževalna okoliščina v narekovaju, oteževalna sveda, da se vse skupaj dogaja samo na eni polovici igrišča, torej da je časa za razmišljanje veliko manj kot običajno. Znači, odigrali smo 10 pasova, to je naš cilj. Još jednom,
Tu postoje detalji. Ako ja odigravam loptu iz sredine, ako sam je odigrao tamo, kao u ovoj vežbi, pa ja sam odmah ovde. Ja sam odmah podrška. Podrška četvrti. Ponekad, napadač, pa moraš da budeš ispred njega. Jer ako nemamo opciju, pa bolje da odigramo tamo, iz prve vratiš njemu i idemo dalje. Ali moraš da si ispred igrača. Dobro, daj mi loptu. Dobro, krenulo je. 10 pasova. Idemo dalje. Idemo dalje. Ajmo, da vidimo. Tako je. Polako, polako. Polako. I golmanu možeš da vratiš. Tako je. Ajmo, ne gubi je tako lako. Klavisu je dodio, evo je lopta. Tako loptu gubiš. Ono što je jako bitno, u napadu, u fazi napada, jako je negativna očiglednost. Ako ja idem sa loptom ovako i gledam njega i svi vide da ću ja tu da odigram i ja tu odigram, mi smo mrtvi. To ne sme da bude. Nema očiglednosti, ja okrenem, ja ne pokazujem kome ću, ja odigram loptu ovamo, pa moramo nekako da ih prevarimo. Ako im stalno pokazujemo šta ćemo da radimo, pa onda je to lako za njih. Zelo nevarna je ta predvidljivost, gibanje igralca oziroma predvidljivost, kam bo podal, in tu je potem seveda potrebno najti drugo rešitev, drugačno rešitev, obrniti na drugo stran ali poskušati igrati recimo s kakšnim presenetljivo podajo tudi v globino. Igramo! Beli imajo sicer igralca več, ker je pač tudi vratar, ampak zožan prostor, velika gostota igralcev, malo prostora in seveda potem vse skupaj ob tej zahtevi, da se odigra čim več pasov, potem vse skupaj še malce drugače. Tako je! Dobro, dobro, daj mi loptu, golmane. Znate kako, uvek imamo dva dela igre. Mi kad kažemo principi napada, širina, dubina, pokretljivost, podrška, probojnost, kreativnost, to je taktika. Ono što će omogućiti taktiku, to je tehnika. Dakle, nivo tehnike će nam omogućiti da držimo loptu i naravno da dobro mislimo, da imamo dobra rešenja. Ali koliko imamo tehnike, toliko ćemo imati dobre taktike. Znači, još jednom, igrajte sa golmanom. Ako mi lopta ide, imam igrača na leđima, odigrao sam povratnu, nastavio sam. Širiš na liniji, imamo širinu i dubinu. Hoće ovaj da prevede? Torej, pri tej vaji zelo pomembna, torej širina gibanja igralcev in seveda tudi globina, predvsem pa je vse skupaj odvisno ne samo, oziroma kakšna bo taktika, je odvisno od tehničnih sposobnosti igralcev, ki jih ima trener pač na voljo. Ajmo! Tako je! Stalno je pa poudarek torej na tej širini akcije oziroma širini gibanja igralcev in seveda potem tudi globini. Tako je, priđi mu! Tako je! Za popolno izvedbo vaje, akcije oziroma treninga je pa seveda potrebna čim boljša tehnična sposobnost posameznika. Ajmo da čujemo brojanje. Još jednom, ako mi lopta dolazi, ja iz prve moram da okrenem, da pripremim, da odigram na drugu stranu. Ako ne mogu, idemo ovamo. I još jednom, centralni bek u posedu lopte. Stani tamo. Vrati se nazad. Gde je bočni? Ma vrati se nazad! Bok! Vrati se nazad. Ti moraš tu da mu pružaš podršku, ne da budeš u senci. Evo ga. 1, 2, 3, 4.
To je to. Imamo i ovoga centralnog beka. Znači pokretljivost. Daj mi. Ajmo, dobro je krenulo. Idemo. Ta gibljivost oziroma gibanje brez žoge in stalna možnost več pozicij oziroma kom odigrati žogo. In seveda to je zelo pomembno, to gibanje in odkrivanje obeh teh krilnih ali pa bočnih igralcev, kakorkoli. Tako je. Izmed tiste četverice na sredini igrišča. Tako je. Pojavi se. Tako je. Vratiš je nazad i nastaviš. Dobro, dobro si hteo. Dobro, dobro. Dođemo svi ovamo. Dobro. Ovo je bila ta prva vežba gde smo pokušali da radimo poziciju, da ukažemo na glavne detalje u gradnji napada i sad ćemo ići na sledeću igru gde ćemo da povežemo posed lopte i probojnost. Mi ćemo tražiti od naša 3 napadača da budu na protivničkoj polovini, što će zadržati 4 odbrambena igrača plavih tamo. Ajde to da vidimo. Dobro, torej zdaj bodo 3 napadalci že na nasprotni polovici. Oni naj bi nekako odpeljali oziroma zadržali 4 branilce modrih in seveda sprostili s tem prostor na sredini igrišča. Evo, znači više nemamo situaciju 11-11, mi smo poslali naše napadače gore, odbrambeni moraju da ih čuvaju i sada imamo situaciju 7+1 protiv 6 na pola terena. To je povoljna situacija gde mi imamo 2 igrača više, naravno uključujući i golmana. I sada nastavljamo ovo što smo tu radili, dobro pozicioniranje, okretanje strane, da ne budemo očigledni, da vidimo, ako odigramo 5 pasova, prelazimo, odnosno odigramo napadačima, idemo u napad. Znači iz poseda prelazimo u napad. Torej, prednost belih, 2 igralca, če štejemo še vratarja, 7-6 oziroma 8-6, kar omogoča seveda drugačen način igranja po 5 pasovih, pa naj bi šla potem žoga do 3 napadalcev, da se odigra akcija do konca. Torej, od posesti žoge do potem poskusa napada. To je tisti poudarek. In seveda je potrebno pri tem kar se da izkoristiti številčno igralsko prednost. Idemo u napad, idemo u napad. Ajmo plavi, ajmo, dobro. Igraj plavi, igraj napad jedan. Igraj jedan napad. Dobro, osvojili smo loptu, Beli, evo je. Dakle, još jednom. 8-6 na našoj polovini. Hoću da čujem nekog da broji pasove. 5 pasova i prelazimo. Ova plava linija je linija ofsajda za plavu ekipu. Znači, ako izađu ovamo, ostave igrače iza, nije ofsajd. Samo posle plave linije je ofsajd. Znači, još jednom. Ajmo 5 pasova, prebacimo i onda idemo. Torej, še enkrat 5 podaj je pogoj, da se potem lahko ekipa poda v napad na drugo stran. Tisti modri stožci označujejo pozicijo oziroma linijo prepovedanega položaja, v katerem se lahko znajdejo beli igralci. Ampak prvi pogoj je torej 5 uspešnih natančnih podaj. Dobro, igra! Igra! Nastavi napad! Nastavi napad! Tako je, nastavi! Ajmo, ajmo, ajmo da završimo! Ajmo! Igra plav, imaš jedan napad. Ok, lopta ovde kod mene. Daj mi loptu. Ovo je bio dobar primer poseda, prelaska iz poseda u napad.
Ono što je jako važno, ponovo idemo na pozicioniranje. Levi centralni bek, tamo u kvadratu. Centralni bek u kvadratu. Levi bek, visoko, visoko. Desni bek, visoko. Ovde su nam dva centralna igrača, zajedno sa njim. I sada imamo slobodne igrače, sada imamo prostor kako možemo da odigramo 5 pasova i da idemo dalje. Torej, tista osnovna postavitev, trije branilci razširjeni praktično po celotni širini, oba igralca na krilnih oziroma bočnih položajih četverice zvezdne vrste, prav tako zelo široko postavljena in dva igralca praktično potem na sredini oziroma v tistem osrednjem delu. Torej, širina in potem globina. Ne smeš da se vraćaš, evo lopta, evo lopta. Evo plavi imate jedan napad, ne smeš da se vraćaš, plavi imate jedan napad, ajde! Ajde plavi imate jedan napad! Dobro, uzeli smo. Ajde plavi napravi napad, nemoj da izgubiš posle 2 pasa. Ovo ide bolje, ovo ide bolje. Nemoj da mu se vraćaš mnogo. Ti moraš da si na distanci tamo. On će mu doći u pomoć. Torej, zadužitve konkretne za fante. Ajmo da vidimo. Predvsem Ko je polako? pritisti začetni osnovni Ideš odmah postavitvi, tamo! s katero potem začnejo graditi Ajmo, napad kreni. oziroma igro. Kreni, tako je. Ajmo, tako je. Tako je. Dobro si hteo, ajmo, ajmo, igraj. Ajmo, Beli, ne gubi je. Idemo nazad, idemo nazad. Daj mi loptu, golmane, daj mi loptu. Evo, dobro je krenulo. Desni centralni, kad ti dolazi lopta, nemoj uvek da je primiš ovako i da imaš samo to rešenje. Pa možeš odmah ovde i odmah da vratiš. Nemoj stalno tamo, onda je očigledno. Dobro je krenulo, ajde vidimo. Ajde vidimo. Ej, tamo gore, bek! Torej, nova akcija, nov začetek belih. Slobodan vse skozi opozarja oba bočna igralca oziroma krilna igralca, tiste četverice na sredini naj bosta čim više oziroma široko postavljena vsak na svoji strani oziroma na desni in levi. Bolje je, bolje je. Ajmo položaj, ajmo položaj. Ajmo plavi. Ajmo golman. Tako je. Vratiš mu. Tako je. Tako je, to je dobro. To je dobro. Gol, tako je, menjaš. To je dobro. Tako je. Ne vraćaj se, bek, levi, otvori. Otvori tamo. Tako je. Tako je. To je dobro. Raširi, raširi. Priđeš mu, priđeš mu. Priđeš mu. Idemo dalje. Idemo dalje. Tako je. Tako je. Igra plava, igra plava. Igra plava. Dobro, dobro. Ajmo još jedan napad, idemo u pozicije. Sad dobro ide, dobro držite. Napadači otvorite tamo da imaju prostora da vam odigraju. Nemojte mnogo blizu. Ajmo, ide dobro. Podrška centralni. Igraj plavi. Dobro, dobro. Beli, nema ovde prijema. I ti si ga stavi u problem. Daješ mu loptu sa igračem na leđima. Ako imaš igrača, odigraj povratnu pa nastavi. Brže kontrola te lopte. Ajmo još jednom. Igra. Tako je. Vratiš mu i ideš dalje. Tako je.
Tako je, to je dobro. Tako je. Ajmo, igra! Vratiš mu, ideš. Tako je, vratiš i ideš. Bravo! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo! To je dobro! To je dobro! Bravo, bravo, bravo! Igra plava, igra plava! Tudi poskus prvega zaključnega strela belih, zdaj pa plavi v napadu. In seveda situacija, ko zahteva tudi pozornost vratarja. Ići ćemo sada na takozvane mustre napada, pošto sledeće ćemo raditi napad na protivničkoj polovini sa završnicom, ali pre toga uradit ćemo par mustri kretanja, odnosno par kombinacija gde su nam vezane sve tri linije. I to je ono što smo rekli, radimo istovremeno i radimo sa pasivnom odbranom. Dakle, prvo šta ćemo raditi, odigravamo loptu na desnog centralnog beka. Odigrajmo. I tamo odigraš isto, polako. Dobro. Sačekaj. Sledeća lopta na beka koji se vraća nazad i koji vraća povratno. Tako je. I odigravaš na špica koji odigrava na veznog i bek u prostor. Idemo centar šut, dva špica idu na završnicu. I to isto radimo sa obe strane. Dakle, jedna od kombinacija gde vezujemo sve tri linije. Plavi, ajde da vidimo kako vi radite. Plavi. Torej, vaja, ki vključuje vse tri igralne linije. Tako torej branilce, igralce zvezdne vrste in potem v zaključku napadalce. Ajde. Idemo da probamo taj napad po desnoj strani sa pasivnom odbranom. Istovremeno, jer možemo? Ajde da vidimo. No in zdaj bomo poskušali to izvesti, torej istočasno dubina, obe ekipi na nasprotni strani. Ajmo, ajmo, završavaj! Iz prve! Dobro je, vraćaš nazad. Torej, pomembne so natančne podaje, gibanje in seveda potem odkrivanje predvsem igralca, krilnega igralca ali bočnega igralca, kakorkoli in njegov predložek. Odigramo na centralnog beka, vezni dolazi po loptu, vraćaš je nazad i odmah se okrećeš. Evo je dubina, evo je povratna i šut. Tako je. I to radi i druga strana. Jel tako? Znači, dođeš po loptu, ide dubina, okreneš se, ide udarac. Plavi da vidim. Tako. Ajmo. Evo je. Evo je. Evo je. Zdaj podobno, ampak globinsko podaje, potem tako je, dobro. Kratko vrnjena žoga. Ajde da vidimo. Da vidimo istovremeno jedni drugi. Ampak zaključek strel. Golmani gleda jedan drugog. Ajmo. Tako. Znova ekipi. Evo je. Evo je. Istočasno izvajate napadalni del. I udarac. Vaje. Bravo. Obrani sta pasivni. Vraćaj se nazad. Daj mi loptu. I sada sledeće. Centralni je dobio, levi dolazi po loptu, vraćaj, odmah se okrećeš, pas po dubini, povratna i šutnuli smo. Bravo. Da vidim plavi levo. Da vidim levo, plavi. Ajmo, sačekaj. Torej, znova morajo sudjelovati igralci vseh treh vrst. Ajmo, šutnije, daj gol. Tako, branilci, igralci zvezdne vrste in trije napadalci. Leva strana. Evo je. Evo je. Tako. Tako. Bravo. I vraćamo nazad, i vraćamo nazad. I vraćamo nazad. Evo. I sada imamo još levu stranu. Levi centralni, odigrao na beka, dobio povratnu, odigrao dubinu, povratna vezni,
ide u prostor, završavamo 2 špica. Tako je. Tako je. Da vidim plavi. Naslednja kombinacija, torej znova Ajmo. s predložkom, tokrat z leve strani. Tako je, tako je. I prostor, bravo, 2 špica. Dobro, dobro, vrati se, sad ćemo istovremeno da vidimo. Zdaj pa znova istočasno, tako modri kot beli. Golmani, leva strana, leva. Torej z leve strani, oziroma na levi strani se tokrat vse dogaja. Tako je. Smeri napada. Tako je. I prostor. Dobro, vraćaj nazad. Neđo. Pasivna odbrana. Nemoj ovako da mi stojiš. Malo se kreći. Nemoj kao spomenik da stojiš. Dobro, fanti so dobesedno vzeli pasivno obrambo in so dali roke v bok. Vseeno potrebno malce vsaj gibanja na prstih. Ajmo sada da vežemo 4 napada. Desna strana, desni šut, levi šut, leva strana. Znači da vežemo 4 napada. Golmani, gledajte, istovremeno da odigrate lopte, istovremeno da odigravamo. Znači vežemo sva 4 napada. Desna, šut 1, šut 2, leva. Torej zdaj bodo fanti povezali vse te možne kombinacije oziroma smeri napada. Na desno stran oba napada po sredini, zaključnim udarcem in potem še po levi strani. Ajmo, centar, šut prva! Daj ga! Vraćaj se, vraćaj se! Vraćaj se! Golmani, sredina! Ajmo! Evo je! Evo je! Evo je! Ajmo, šutneš je! Bravo, vraćaj nazad! Vraćaj nazad, levi šut! Levi šut! Ajmo! 1, 2! Evo je! Povratna, šutnije! Tako je! Ajmo, golmani, diži se! Leva strana! Leva! Ajmo! Ajmo! Evo je! Evo je! Ajmo, pas! Ajmo, pas! Dobro, dobro! Startna pozicija, znamo sad kombinaciju, uradit ćemo još jednom. Znači da probamo, ritam dobar, ako ne možeš prvi pas, zaustavi pa odigra iz druge. Opet idemo desna, šut 1, šut 2, leva. Znači kombinaciju pripremamo. Ajde vidimo, ajmo desna. Evo je, evo je, tako je. Prostor, ajmo! Vraćaj nazad, vraćaj nazad! Desni šut! Desni šut! Ajmo, ajmo, lepši pas! Ajmo! Prva! Vraćaj nazad! Levi šut! Levi šut! Evo je! Evo je! Evo je! Tako je! 1 i 2! Vraćaj nazad! Ajmo leva! Ajmo leva! Tako je! Tako je! Dobra! Prostor! Bravo! Tako je! To je dobro! Iznesi ove čunjeve napolje, uzmi malo vode i vrati se. Jedna radosna vest, približavamo se kraju. Ovo će biti poslednja igra. Dakle, igraćemo igru 2 slobodne zone, 16-terac slobodan, ovde slobodna zona. Pokazali smo par napada. Sada ćemo igrače da uvedemo igru, da vidimo koliko mogu da usvoje od ovoga što smo do sada radili. Dakle, igramo između centralne linije i linije 16-terca. Cilj nam je da ubacimo loptu iza linije bekova, naravno da ne bude ofsajd. I to je to. To je osnovni zahtev igre.
Torej, igra na 35 metrih z dvema prostima conama, oziroma vsi ti stožci nekako na sredini, oziroma tam označuje, kje je potem prepovedani položaj. 3-4-2, ajmo! To je zdaj nova Plavi 4-4-2. nadgradnja tistega, kar so fanti delali doslej. Znači, još jednom, ovo je slobodna zona. Kad se napada i ova ekipa ne dolazi tu. Mi pokušavamo da odigramo loptu u 16-terac u slobodnu zonu, odakle beli završavaju, slobodno, plavi se ne vraćaju u zonu. Kad odigramo loptu u slobodnu zonu, dvojica mogu da uđu u završnicu. Jedan sa loptom i jedan bez lopte, ali moraju iz prvog dodira da završavaju. Jel tako? Ajde da probamo, beli, jedan napad, plavi pasivna odbrana. Ajmo, beli, ajmo. Pasivna odbrana, plavi, ajmo. Tako je, polako, tako je. Tako je. Tako je, polako. Tako je. Tako je. Igra dalje, igra dalje, igra dalje. Igra dalje. Daj mi loptu, daj mi loptu. Ono što smo radili do sada. Gledaj. Dođi nazad. Ovo što smo radili idealno za ovu igru. Odigrao sam loptu, vratio si mi, krenuo si, odigrao sam, vratio si, odigraš mu u prostor. I to je upravo to što nam treba. To je to što nam treba. To smo radili sada. Ili, daj mi samo loptu. Gledaj, kad je odigrao tebi i kad si vratio, možeš ti da se okreneš u luku i da ideš, da ti ja odigram u prostor. Je tako? Ako se on okrene. Ali moraš u luku da se okreneš, ako si mu odigrao povratku. Moraš da ideš ovo, da se okreneš, da si okrenut ka golu i on ti odigrava u prostor. Ajmo, daj golmanu tamo. Ajmo još jedna pasivna odbrana. Ajmo, Beli, ono što smo radili. Ajmo. Vaj oziroma pasivna odbrana, plavi. Kaj morajo biti Igra Beli, igralci, oziroma igra. v tem primeru fantje Izole najbolj pozorni? Pa mislim, da najbolj pomembno je sodelovanje med igralci, da se ustvarjajo te tekotne kombinacije, ki smo prej od samega začetka vadili, in da je pravi tajming utekanja igralcev v proste cone in tudi prava točna pas podaja, bi rekel nekje, da se upošteva hitrost žoge, hitrost igralca, hitrost nasprotnega igralca in prostor, ki je ustvarjen za doseganje situacije za realizacijo za gol. Pa verjetno fantje veliko razmišljate, recimo v tem zelo ozkem strnjenem prostoru. Ja, vsekakor, da prostor je majhen, čeprav je tudi na tekmah, vse, kar se dogaja v 35-metrskem prostoru, kjer je malo časa, malo prostora, igralci so pod pritiskom in je potrebno najti v čim prejšnjem času, v čim manjšem prostoru rešitev in tu je zdaj, kot je rekel že trener, od samega začetka. Tehnika je pomembna, zelo, bi rekel, nadaljne igre od tudi taktike. Super, hvala lepa za zdaj. Beli, ne branite ovde, samo branite do centra. Samo do centra branite. On ako odigra tamo, on je slobodan. Daj malo gol nazad. Dajte malo gol nazad. Mnogo je blizu. Malo ga samo pomijete. Samo malo. Tako, dobro. Igramo! Igramo! Priđi mu odmah kad si dao! Tako je! Ajmo, probaj ono naše! Tako je, tako je! To je dobro, dobro si hteo, nastavi! Nastavi! Ajmo! To je dobra lopta, golmane! Dobro, dobro, polako, polako, polako. Dobra lopta, golmane, ti moraš da si tu iza. Dobro ste hteli tamo.
Tako je. Priđeš mu, vrati mu prvu, bravo. Tako je, ideš sam. Ideš sam, imaš prostor. Tako je. Ideš. Tako. Dobro, idemo dalje. Dobro, ajmo. Dobro. Daj mi loptu. Gledaj, nama cilj mora da bude, uzmi loptu, otvori, bek otvori. Znači imamo 1, imamo 2, imamo 3, dođi nazad. Protiv njih dvojice. Mi ovdje moramo da prođemo. Ti možeš, ako je ovako, ti možeš sam da ideš. Ako te niko ne napada, kreni levi bek, kreni. Evo ga, gotovo je. Ali imamo 3-2. Znači vas trojica ste jedna grupa. Vas trojica radite zajedno. Kao i trojica desno. Daj golmanu. Igra. Tako je. Dobro, vratiš mi i nastaviš. Tako, menjaš brže. Pravi trougao. Tako je. Bolji pas. Ajmo plavi, ajmo. Bravo. Dobro. Moraš da uđeš bez lopte, ne smiješ loptu. Ajmo, raširi Beli. Tako je. Okreni je. Ideš unutra, plavi, ne vraćaj. Igra Bela. Tako je! To je dobro! I centar šut! Bravo! Dobro! Igramo slobodnu igru, nema zona, igramo slobodno, uživajte malo i završavamo. Kreni plavi, slobodna igra. Dobro, zdaj prosta igra, pravi gospod Slobodan, brez teh con oziroma prepovedanih položajev. Naj fanti uživajo. Igra! Faul plavi! Plavi faul! Ajmo pritisak! Igraj, jedan za Bele, igraj plava, igraj! Jedan za Bele, ajmo! Raspored! Ajmo! Korner, igraš loptu odavde, igraj Bela! Raspored! Dobro! Okreneš! Tako je! To je dobro! Dobro, nastavi! Tako je, ajmo pritisak! Tako je. Nastavi! Tako. Brža lopta, brži pas. Tako je. Beli out, ajmo.
Igra plava! Tako je, brži pas. Brži, tako je. Menjaj. Tako je. Brži pas. To je dobro! Ajmo brže! Zdaj fantje poskušajo seveda udejaniti vse tisto, kar so skozi prejšnje vaje nekako postopno gradili. Pa še enkrat seveda opozorilo, da oziroma mnenje, da vse skupaj niti približno ni tako enostavno, vse skupaj pokazati po zgolj enem praktično treningu, ki so ga včeraj imeli s Slobodanom, kajti vendarle so verjamem tudi ta sistem 3-4-3 lahko zelo tvegan in zahteven. Seveda, če ni dovolj uigran oziroma tudi, kot smo že prej omenili, če trener nima na razpolago vrhunskih oziroma tehnično izjemno pripravljenih igralcev. Dobro, igraj! Došli smo do kraja, odradili smo program, momci su jako lepo uradili, molim jedan aplauz za njih. Bravo. Na koncu smo.